И воздрав си, драги люди! Аз съм Джони, а ви доброшли на Джони Медиа YouTube канал. Де сте фамилия моя, де сте приятели мои, ще има код вас како сте. Надам се да сте фини, опущени, да имате уз вас ваш умилени чай да гледате мой клип. И наравно да имате неки брутален шешир, значи погледай мој чувени шешир. Значи овај шешир са људи пре 3 недеље скинуо са тавана, пошто су били на њега мољци и пошто ме стално сврбела глава, ја сам га пре који дан опро и сад тако фино мириши на јагоду. Јао, како је добро! Валјда сад неће више имати мољаца, али људи, ја осећам да ме опет сврби глава. Verovatno nije do šešira ili sam ja alergičan na vojsku, nemam pojma. Vi pišite u komentarima da li imate neki vaš omiljeni šešir i koji vam je omiljeni čaj. A mi danas opet igramo BS. Ako želite, ljudi moji, BS možda ide svake druge subote kao neki serijal. Čisto malo da promenimo igricu jer konstantno igramo FIFA. Tako da danas, ljudi, u BS-u je došao free brawler. Mislim, nije danas došao, došao je pre nedelju dana, ali ja nisam igrao igricu nedelju dana, zato što sam čekao ovaj dan da snimim klip, zato što će mi danas BS otvoriti 3 sezone pekova, znači dan će biti brutalno, vidjet ćete, mislim. I evo nas, dragi moji ljudi, u BS-u i BS mi bukvalno, evo, poslao mi je poruku i bukvalno će mi ljudi sad otvoriti sve moguće pekove iz prethodnih sezona. Ali kako da počnemo ovo bez mojih naočara i bez mog čuvenog šešira i malo čajića, znači logično. Kako je dobar ovaj čaj, to je strašno. Ajmo, ljudi, da otvorimo ove sve boksove. Znači, pogledaj koliko tu ljudi ima boksova. Šta sam ja sad tu sve dobio? E, sam dobio nekog brolera? Ne, dobio sam ništa. Bukvalno, ljudi, dobio sam ništa. Šta? Nju? Opa, šta je ovo, ljudi? Ne znam šta se ovo dešava. Novi pinovi, novi broleri, nove stvari. Oooo, dobio sam izgleda novog brolera, ljudi, znači dobio sam novog brolera, idemo od 14. Ovo je, ljudi, 14. sezona, znači ovo je 14. sezona, vidjeli ste malo pre, dobio sam novog brolera, ono topovsko đule sam dobio, ne znam koji je broler, ali nema veze. Ovo je nova sezona, wow, ili nisam dobio topovsko đule, šta je ovo, nisam dobio topovsko đule, ovo možda se kupi topovsko đule, wow. Leona mogu da kupim za ove neke gemove, ja, ljudi, ne znam šta se ovo dešava, šta su oni napravili od igrice. Ima i kromatik da se kupuje za neke kromatik pare. Šta je ovo? Ovo, ljudi, još nisam video. Kako se ovo zarađuje? Šta se ovo dešava, ljudi? Pišite u komentarima. Ja ne znam tačno šta se sad dešava. WTF? Znači, možemo da otključam, jer sam ja dobio ovog novog brolera. Jel ja mogu da ga uzem free? Šta je ovo? Ovo je novi legendary brawler. Šta je ovo? Majke mi mile rođene. Ja kao da sam ušao u potpuno drugu igricu. Meni ovdje ništa nije jasno. Da vidimo šta imamo free. Jesmo dobili mi free novog? Šta ima sve free? Šta je ovo s ovo godišnje nagrade? What the heck? Bože me, sačuvaj. Gdje je onaj free brawler? Kako ja da osvojim onog brolera? Mora nekako možete osvojiti 100%, e. Uglavnom, sad sam, ljudi, iskapirao neke stvari, znači, meni nije bilo jasno, znači, kao da sam ušao u Space Shuttle, majke mi bile rođene. Uglavnom, dosta toga su oni promenili, ovo izgleda drugačije, mislim, sve, ljudi, izgleda drugačije, sve mi je nekako čudno, ne znam, majke mi šta da kažem, znači... Ne znam, meni ovo izgleda totalno bez veze, iskreno moje mišljenje, ali ovo lepo izgleda, ovaj novogodišnji dizajn i to sve, fino je to sve, ljudi, ali meni ovo izgleda sve potpuno bez veze i video sam, ljudi, da moramo da igramo kako bi otključali ovog novog brolera. Ok, to ćemo sad, ljudi, završiti, moram da otključam ovog novog brolera da vidim šta je, brate, free brawler, mora da se vidi šta je. I onda mi, ljudi, tek mi ovdje nije ništa jasno, ali uglavnom imaju kao neki novi poeni s kojima treba kupuješ brolere. To sam uglavnom skapirao i to je malo shit, nema više mega boksova i boksova, ja ne mogu da verujem. A u šopu ima free nagrada, bok te, znači, ubio, znači, gledaj ovo, ne zna se koliko ima nagrada, znači, šta je sve ovo, šta će meni, opa, znači, ja kako, šta je ovo? Meni ovdje ništa, ljudi, nije jasno. Okej, Leon, jel ja sad njih mogu da uzmem? Šta? Ja ovdje ništa ne razumem, majke mi. Sad treba da skupim 1900 da bi uzo ovog? What the heck? Meni ovdje, ljudi, evo, majke mi mile rođene, ako mi je nešto jasno, ubi me, ali ima novih par pinova, nove stvari.
Boga mi, interesantno, majke mi. Ali meni dalje ništa nije jasno. Znači, ubi me, znači, polomi me, meni ljudi, ništa nije jasno. Opa, dobijem ovih 10 free. Može, ali fino, fino ovo izgleda, ljudi. Ovo je neka nova godina, nešto novo. Ja ovo u životu nisam video. Ovaj BS nije normalan, majke mi. Ja ne znam, ljudi, ne znam šta da kažem. Znači, BS se totalno promijenio kroz godine. Znači, ovo je kata teška strofa. Šta ovdje dobijam? Znači, doje neke pinove, nešto. Ovo sve neke gluposti žive, ja ne mogu da verujem. Šta ima još free? Ima dosta toga, brate, free. To je fino. Uglavnom, dragi moji ljudi, imam čak i tu neke brolere da podignem, što je jako zanimljivo. Znači, sad će mi krov otići, znači, na 11. maksao sam ga. Izgleda, ljudi, da se od sad ovi poeni, znači, ček, ovi svi poeni i to sve, jesu oni sad, ljudi, koriste... Da, brate, svi poeni se koriste zajedno. Jesu to, ljudi, svi poeni koriste zajedno za sve brolere da će moći... Ja ne mogu da verujem, ovi su totalno promijenili igricu, meni ljudi apsolutno ništa nije jasno, ako je vama nešto jasno pišite u komentarima, i ako želite da nastavim s ovim serijalom pišite u komentarima, a za sad mi je jedino jasno da idemo da napravimo što više damage-a, znači ja ću da odem da napravim damage, da rastorim s damage-om i onda brate da vidimo šta ćemo. Evo ga, dragi moji ljudi i draga moja familio, napok ćemo da klimamo ovog potpuno novog brolera, znači potpuno ga free klimamo. Evo ga, ljudi, upada novi ovaj broler koji je došao u BS-u, koji je neki magičan broler koji nestaje, brate. Mitik je broler, Grey se zove, zanimljivo izgleda, znači izgleda... Iskreno, ljudi, ovo što su oni sad uradili u Brawl Stars, ove nove promjene što su uveli, ovo da moraš da trošiš... nema pojma, ne znam ljudi moji, ne znam, iskreno, vratit će neke igrače BS-a, vratit će to, malo mi je žao boksova, lepo ovo sve izgleda, sve okej, okay, sve je cool, stvarno je sve cool, ali iskreno nije to više, iskreno preterali su, ljudi, ima veliki broj brolera, to je sve u redu, to je sve lepo, ali moje neko mišljenje je da su ljudi moji oni preterali, znači s brojem brolera, šta ti broleri sve mogu, da su neki broleri previše OP, da su oni ljudi preterali, da ova igrica više nije igriva. Po mom nekom mišljenju, meni BS više nije to. Iskreno, nije to kao od pre 2-3 godine kad si ti imao neke fine brolere, kad si mogao normalno da igraš. Brate, sad imam ovog Grenija i mogu da se teleportujem. Znači, smisla nema. Izgleda, ovaj već ima ovog novog leđi brolera. Ovog klovna, znači ovog nekog klovna. Meni se iskreno, ljudi, ne sviđa, vi pišite u komentarima, oni koji igraju na mom kanalu, koji su na mom kanalu i koji igraju BS, pišite u komentarima kako se vama tačno čini ovaj BS. Aha, ima, bukvalno ima taj teleport. Ima, nanosi dosta damage, ima jako zanimljiv ovaj, ali baš za, uhvatit će me. Ima jako zanimljiv ovaj, ovo je dobar broler za bežanje, ljudi moji. Kad hoćete u bežaniju, ovo je stvarno odličan broler. Ali ovako, iskreno, ne sviđa mi se. I ovaj legendary novi broler, ne znam kakav je, malo kasnije ćemo vidimo šta se tu dešava. Uzeo sam, ljudi, šta? Šta sam sad napravio? Znači, bukvalno mogu da bacim teleport gde god hoću, što je jako zanimljivo. Delo je fino, ali ono, ništa preterano, iskreno. Koliko nanosi? 1000 i nešto nanosi štete. Broler je shit teški. Znači, broler je shintakis teški. Nemam pojma, ali ima daljinu, znači daljinu i onda šta radi, brate, s ovom metom, šta je ovo? Vi pišite u komentarima, mislim, verovatno ste već isprobali, igrali s novim brolerim, neko je uzeo i legendary brolere i tako dalje. Ali vi pišite u komentarima kako vam se u stvari sviđa ovaj novi BS i kako vam se, ljudi moji, čini ovaj BS. Pišite u komentarima, to me jako zanima vaše mišljenje i da li ste se vi vratili na BS kad ste vidjeli sve promjene i da li igrate uopšte BS, da li ga igrate redovno, koliko ga igrate, pišite ljudi u komentarima. Iskreno, ovaj novi broler nije nešto, samo zato što možda se teleportuje, to je kao nešto novo i tako dalje, ali iskreno, ne, nemam pojma, ne znam šta da kažem. Trenutno za ovog brolera mi fali, kao što vidite, još dosta da ga otvorim. Delo je iskreno zanimljivo. Ne znam, ajde da vidimo kakav, inače idem po njega, znači kao što ste vidjeli. Treba sam Leona, Leona sam toliko ljudi želeo godinama, nikad nisam imao Leona, hteo sam Leona, ali nema veze. Također podigo sam mog prvog brolera na 11. power, to je naravno korovčina, brat, dominacija teška, ali ajde ljudi da vidimo kakav je ovaj broler, znači... Trening, da vidimo na šta liči, nikad nisam vidio ovog brolera, iskreno, ne znam, trenutno ovaj novi BS, lepo je to, ima i,
dobar je. Izgleda da ošamuti. Dobar je, sviđa mi se. Iskreno, jako mi se sviđa. Jako mi se sviđa. Brate, ovaj broler nije normalan. Ne, ja ću morati redovno da igram, brate, da uzem ovog što pre, da uzem ovog Legi brolera. Ovaj broler iskreno nije normalan. Ne znam šta da kažem, vi pišite u komentarima da li ste se vratili na BS, da li ga ponovo igrate. Ja sam ponovo počeo da... ovaj broler je bolestan. Ovaj broler ima čak i da se hila i napade. Ovo je bolesno. Ovo je previše bolesno. Iskreno, brate, neću više da ga isprobavamo. Previše bolesno. Ne znam, meni se trenutno sviđa šta su oni sve ubacili, kako to sve izgleda drugačije. Nova godina, ovo ono. I ovo je, ljudi, nešto novo, nešto drugačije. Znači, ja fora... Mogu, ljudi, da kupim ova dva Chromatic brolera, što je jako zanimljivo. Znači, treba mi ovi Chromatic poeni, neke nove poene su uveli. To je jako lepo, jako je to sve zanimljivo. Kao što vidite, nema više boksova, što mi je izuzetno krivo. Tu je novac i ovo sve, što je okej, okay, ali boks... Jel na kraju ima onaj, jel ima onaj specijalni mega, makar, a možda i nema, ali treba da ima onaj Omega. Nema ni Omega. Gde je Omega boks? Šta se tu dešava? Pišite mi, ljudi, molim vas, u komentarima. I da li želite, ljudi, da nastavim sa BSM i šta da snimam, pišite, ljudi, slobodno u komentarima. Znači, sve me zanima. Slobodno, sve šta mislite, šta hoćete, napišite mi, ja ću odgovoriti. A to je to za ovaj klip BS. Reagovao sam na novi BS. Iskreno, očekivao sam možda malo više, ali ovo je sasvim dovoljno. Ne znam koliko ja trenutno imam brolera, imam 58 brolera i od sad, ljudi, nažalost, nema više boksova, kupovat će se broleri, ok. Ništa, ja ću pokušati što više da igram BS, da podignem neke brolere, da vratim neke broleri. Ako želite, ljudi, mogu da vam pokažem moju najbolju kolekciju skinova, znači pišite to u komentarima ako želite da vidite. I to mi je uglavnom to, mi se vidimo u sljedećem klipu, apsolutno veliki pozdrav, ovo je bio jako zanimljiv klip BS-a, iako mi ništa nije trenutno još jasno, vi pišite u komentarima, objasnite mi šta se ovdje tačno dešava i da li, ljudi, želite da počnem možda i live-ove, nešto da vraćamo, brate, trofeje, da vratim, brate, da odem na 40.000, znači do sljedećeg mjeseca. A mi se čujemo, veliki pozdrav, i ovaj novogodišnji event je iskreno jako, jako zanimljiv, jer u shopu ima još nešto free da otvorimo. Nema, sve što je bilo free sam maznuo, to je najbitnije. Iskreno, ima ovdje dosta zanimljivih skinova, ovi novogodišnji skinovi mi se jako sviđaju. Ja ne mogu da verujem da ja nemam ovog Wizarda, znači ne mogu da verujem ništa, možda čak i kupim, planiram da kupim i ovaj, ovaj mi se sviđa, a to je to, nema ništa specijalno, eventualno neću kupovati ovu sezonu, neću kupiti Star Pass za ovu sezonu, kupit ću Star Pass za sljedeću sezonu, a mi se, ljudi, vidimo do sljedećeg klipa, apsolutno veliki pozdrav, ćao, zdravo svima, hvala što ste gledali ovaj klip.